primarna separacija je krenula, januar je imao 48 tona prikupljenog, prikupljenih sekundarnih sirovina, što već nije tako loše, ajde da tako definišemo. Naš plan je nekako da svakog meseca imamo nekih 100 tona, pa da to nekako raste naviše, ali ovo je za sad najveća količina, s obzirom da je januar, da su zimski meseci kada nema toliko tog otpada, neko možda to nažalost i baci u svoju peć. Očekujem da u toku leta to pređe tih 100 nekih mesečnih nama u ovom trenutku zadatih tona i to za sad ide dobro. Imamo još jednu količinu od možda i 2000 kanti koju trebamo podeliti. Mnogi ljudi još nisu uzeli svoje kante u trenucima kad smo mi išli, oni nisu bili kući, neki su dolazili, neki nisu. Kada se i to stavi u funkciju, mislim da ćemo stići do nekog projektovanog za sad iznosa, do te neke projektovane količine, a opet molba građanima da poštuju naš trud i novac i naš i novac grada i pre svega novac donatora i da u tom poslu budemo maksimalno odgovorni, jer je svakako to interes širi, ne samo komunalca, najmanji interes komunalca, mi u tom imamo samo troškove, ali kažem, svakako je to jedna molba da sa tim nastavimo i da budemo što uporniji.